Na početku svečanosti, povodom dodele priznanja najuspešnijim maturantima školske 2025-26. godine, prigodnim rečima goste je pozdravio direktor ove škole Dejan Milunović. Nadam se da smo uspeli svi mi, a naročito ova plejada ljudi koji stoji iza mene, to su vaše odeljenske starešine, da vam prenesemo znanje, da razvijemo vaše veštine i ohrabrimo vas da verujete u sebe i da sledite svoje ciljeve. Pred vama su novi putevi, nove prilike. Želim vam da budete istrajni, da nastavite da učite i napredujete, ali pre svega da ostanete dobri ljudi. Jer to je najveća vrednost koju čovek može da ponese kroz život. Takođe, želim vam da nikad ne zaboravite da istinska vrednost života se ne meri materijalnim bogatstvom, već ljubavlju koju delimo, prijateljstvima koje gradimo, dobrim delima koje ostavljamo iza sebe i trenucima sreće koje umemo da prepoznamo i sačuvamo. Neka vam cilj ne bude sam uspeh, već ispunjen, srećan i smislen život. Nadam se da ćete nam se rado vraćati i da će ova škola uvek ostati deo vaših lepih uspomena. Njena vrata će za vas uvek biti otvorena. Još jednom, čestitam svim maturantima i želim vam mnogo sreće, zdravlja i uspeha u narednom životu. Živjeli! Za učenika generacije i nosioca Vukove diplome proglašena je Tara Mutavčić, učenica veterinarskog smera. Stvarno jedno iskustvo, bilo je zanimljivo. Imam lepo iskustvo sa prijateljstvom. Stekla sam jednu lepu, da kažem, divnu drugaricu koja me naučila šta je pravi prijatelj. A voljela bih da se oprobam u medicini, da probam eto kako ide tamo. Ti si imala prilike da budeš i nagrađivana ovde od opštine Svilajnac, pa koliko tebi to znači? Evo, bila si i na putovanju, dobijala si i nagrade na svečanostima? Pa svakako puno mi znači, stvarno susretala sa tim. Tako da to je stvarno jedan lep gest od vaše opštine i od opštine Svilajnac. Hoće se vratiti nekad u Svilajnac ponovo? Pa verovatno hoćemo. Možda kao profesor? Možda, vidjet ćemo. Najbolji učenik na praktičnoj nastavi je Milica Stefanović iz Crkvenca sa smera poljoprivredni tehničar. Da sam se najbolje pokazala na praksi ovde u školi, znači tim praktičnim radom tokom ove 4 godine. Što se tiče samih mentora, evo kako ocenjuješ rad mentora koji su vam pomogli u tom praktičnom radu? Stvarno sve pohvale za sve profesore koji su ovde u školi i stvarno hvala svima na ovom iskustvu. Titulu najboljeg stanara doma poneo je Milan Radosavljević iz Medveđe, koji se posebno istakao u raznim vannastavnim aktivnostima. To znači biti posvećen na neki način, pored škole, i u ostalim stvarima, da jednostavno gradite svoju karijeru i van toga što ćete samo učiti, nego da gradite ono što stvarno volite, što baš škola ne može uvek da utiče na to, ali i vi možete. Ipak na kraju je preovladala gluma i to je otprilike definitivno što želim da se bavim ceo život. Što se tiče samih učešća na Domijadi, koliko ti je to značilo? Previše mi je značilo, pre svega zbog onoga što sam stekao na njima, i pre svega i prijateljstava i iskustva i nekako stekao sam, da kažem, neko ime u drugim gradovima, ne samo u Svilajncu, nego sada realno mogu da kažem u koji god grad da odem, znaću barem neku osobu koja zna ko sam ja i koliko zapravo mogu i koliko ja značim, da kažem na taj način. Da li se vraćaš u Svilajnac posle završenog fakulteta? Ponosno mogu reći da mi je iskreno san da živim u Svilajncu, zato što, mislim, generalno nisam Svilajnčanin ni Svilajnčanin, ali sam ceo život u Svilajncu od malena, ali trebalo bi da da kažemo, kroz nekoliko meseci da postanem zvanični Svilajnčanin. Nakon završetka svečanog dela i posebnih priznanja, uručene su i diplome svim maturantima na roditeljskim sastancima, uz želju profesora da sačuvaju lepe uspomene iz škole, primene stečeno znanje i nastave da ga proširuju i doprinesu unapređenju poljoprivrede.